Zdravo svima i dobrodošli na moj kanal, danas sam tu sa novim videom i danas snimam konačno Girl Talk posle 100 godina, tako da prva tema mora biti neka, nije tabu tema, ali nešto o čemu se ne priča toliko. Ja čak nisam ni sigurna da li sam ja osoba koja želi da kaže, e da, mislim da o tome treba da se priča, nisam sigurna koliki to utice može da ostavi na druge ljude. Tako da pre svega želim da vam kažem o čemu ćemo pričati u ovom videu. Da pričat ću o nečemu što me nateralo da snimam ovaj video, zatim ću pričati o stvarima koje sam ja isprobala, testirala i slično. Znači da li su korekcije, operacije itd. Pričat ću o iskustvima iz mog užeg okruženja i konačno onome šta se sve razmišljam da radim, šta ću raditi u budućnosti, a šta za sad neću nikako. Opet moram da kažem da ja sad imam 24 godine, nema trudnoća, nema nekih prosto stvari koje to mogu da se dogodi i ja nakon toga mogu da budem apsolutno nesigurna u sebi, želim sve da uradim i to će mi biti sasvim okej, ali sad pričam iz perspektive sada. Jer nađe se 24 i nađe se 18, mnogo je bilo drugačije, da ne kažem da godinu dana pravi razliku, kamoli u ovom slučaju 6. Tako da želim da pričam o stvarima o kojima sam se ja raspitivala, koje sam žela u jednom momentu da uradim, drago mi je što opet nisam itd. Odmah da kažem kako sam ja došla do ovog videa, tako što smo bili na moru sa društvom u Crnoj Gori i na plaži, onako sedim, čitam knjigu, ali prosto tamo su previše blizu ležaljka do ležaljke i slušam dve žene, hajde, nisu devojke, koje komentarišu devojke na plaži. I sad, to vam je taj različiti tip ljudi. Ja razumem, ima ljudi koji ne vole operacije, koji su u fazonu ja izoperisana, ja urađena i tako dalje. Okej, znači njih ćemo sada zanemariti. Oni mi ne smetaju, imaju neko svoje mišljenje i neka kažu što god žele. I ovo je nešto što ću ja makar pokušati da prenesem poruku vama, da nikad tako nešto ne pomislite, jer to mi je najgora stvar. Svako ima odluku da radi svojim telom što god želi. I ako iz jedne perspektive kažemo da je okej da neko uradi grudi, BBL, usne, znači što god želi, u redu je. Onda isto tako u redu da neka osoba to prosto ne želi da uradi. To može biti iz finansijskih razloga, zato što se plaši, zato što nema vremena za oporavak, ima decu koju neko treba da brine i slično. I da se vratim na ove dvije žene na plaži, uglavnom prvo je bila neka devojka full operisana, ali onako baš da se vidi. Nije sad degutantno, ali prosto kada neko prođe tako primetite usne, nos, mali prćast, ogromne grudi, isto tako zadnjicu, znači sve. I čujem njih kako komentarišu, bože sačuvaj našta liči, a devojka zaista izgleda ekstra fit i brine o svom izgledu i zaista to su sati provedeni u kozmetičkim salonima, levo, desno, trbušnjaci, teretana, stvarno mnogo vremena je uloženo u taj izgled. Komentarišu kako se uradila, pogleda i ovo, to je zbog muškaraca, to je zbog ovog, zbog Instagrama i slično. I ništa, prođe to, mi ručamo, sve nisu i tu plaži, prođe par sati i prolazi žena, mislim da se sveže porodila, znači beba i dalje mala, drži u rukama i to, tek joj stavlja nogicu u vodu. I te iste dve žene komentarišu kako su toj ženi, znači koja drži bebicu, spale grudi. Što je apsolutno normalno posle trudnoće. Normalno je i kad smršete dosta, a kamoli nakon te promene kilaže. I onda sam posle uhvatila sebe da razmišljam i rekao, stvarno ne znam ko je nekome, ja razumem to da svako ima pravo govora, sve to okej. Ali niko nije dao pravo nekome da mu kaže, hej, idi ti pod nož, uradi grudi, podigni ih ili koju god operaciju uradi, zato što to, eto, nama prosto na oko ne odgovara. Mislim, na kraju dana sreće je što to nećete čuti, vezano za vas, bar se ja nadam. Neko komentariše svako ko želi, prosto zli jezici, to će uvek biti. Ali voljela bih, jer sigurno neko ovo gleda i pomislio nekad, ej, ovaj devojci bi lepše stale veće usne, veći manji nos ili nešto slično, a zaista ja smatram da ono sa čim si se rodio ti je dato iz nekog razloga. Iz kog razloga, ko zna, prosto odlikuje tebe. I sad, naravno, meni je apsolutno okej. U tom pitanju sam konkretno ja skroz otvorena, tako da menjite šta god želite, ultra malo, ultra veliko, meni je sve u redu dok to na neki način ne remeti vaše zdravlje, zato što smatram da treba živjeti u balansu, a svega što je previše prosto nije balans. Tako da daleko sam neko ko bilo što osuđuje, kažem, pričat ću vam sada i o mom iskustvu i tome što sam ja sve želela da radim i srećom nisam radila, opet kažem iz perspektive sada. Zapisala sam onda što uopšte postoji od operacije, svega što može da se radi, jer bih voljela sve zaista da prođem. I da, prije toga da kažem da nebrojeno puta tako čujem nekog, jao kako ima kriv nos, kako bi bilo lepo da uradi ili kako bi njemu bilo lepo da uradi i slično. I zaista mislim da to nije nešto na nama što treba komentarisati. Čak
mi je više okej reći neko, za nekoga da ima veliki nos, nego nekome davati savjet operiši se. Zato što smatram da preveliku odgovornost uzimate sa tim. Svašta može da se dogodi. Konkretno, iz mog nekog kruga znam više loših iskustava i ponovljenih operacija nego što znam nečega što je bilo uspešno. Tako da, opet ja govorim iz te perspektive, isto tako znam i nešto što je bilo stvarno super, ali se onda za 5 do 10 godina ponovo menjalo. Makar ja još uvek ne mogu da smatram da je plastična operacija nešto što ćemo da gledamo kao finiranje kod frizera, što se radi svake nedelje, ili ti operacije koje se rade na godinu, dve, tri, zaista, makar kod mene ta neka jednačina se ne slaže i ne smatram da je vredno toga, ali opet ću reći neka radi svako šta želi. Evo ovako, sad bih htjela da pričam što se mene tiče i generalno mog izgleda, jer ja se snimam prije 18. rođendana, znači sad je to stvarno mnogo godina, 7 godina, tako da ste me vidjeli i pre. Što se tiče konkretno mene, ništa veće što nekada kažem operacije ili nešto, nisam se prosto usudila da uradim, razmišljala sam o tome, ali prošle su neke godine kada sam ja osjećala tu nesigurnost zbog izgleda, jer nikada nisam imala to kao želim da uradim da li su to grudi, nos, da nešto moram hitno i sl. Uvijek sam gledala videe koji su na temu toga koje kakve imao iskustva, pričala sa drugaricama, drugovima, znači sa svima zaista o tome, ali prosto ni jednog momenta se ja nisam osjećala kao da je to nešto što apsolutno treba da uradim. I ono što je moja preporuka i što se generalno radi na zapadu jeste da pre nego što se radi bilo kakva operacija, popričate se sa psihijatrom i psihologom kako god, zašto uopšte želite tako nešto da radite. Zato što postoje slučajevi koji zaista, to su toliko male razlike u fizičkom izgledu, da je to više do glave, znači da to nije do samog izgleda. Moram reći, pre nego što sam počela da snimam, zaista nikad nisam ni pomislila nešto mi treba, nešto ovo, nešto ono. Ali onda krenu prvi neki komentari spoljnih ljudi koji su u fazonu, znaš, možda bi ti bilo bolje da ti budu jednake usne, jer sam imala problem kada pričam, ne znam zašto, uvek i dalje mi je to, jedna strana usne mi je tanja kada pričam. Ja sam se ranije snimala skroz ovako blizu kameru, tako da se to stvarno primjećivalo. Pritom sam koristila neke tamne karmine i zaista cijelo lice mi drugačije izgledalo. I ja sam onda odlučila, sad slagaću vas, ne sjećam se kad je to bilo, možda sa 19-20 godina da uradim prvi put usne hialuronom. I mi smo to uradili. Tačnije, idem na provereno mesto, mesto komu apsolutno verujem i tako dalje, nikad nisam kačila online, zato što je to stvar koju moram odmah da se ogradim. Zašto o tome nikad nisam pričala? Zato što ne želim da utičem na vas da sutran odete i uradite usne. Smatram da je to nešto što će nekima značiti, stvarno je super, a opet može otići u granice nenormalno. Znači, ja ne volim taj izgled patke, ja sam žela da to bude prirodno, da to bude tačno koliko da meni bude jednako. Da se meni dopada i da nekog kada me gledate, ne znam, gledate u sredinu mog lica, ne u usne, ne da dela ovaj deo kao da je prazan i sl. To sam postigla, idem na mesto gdje apsolutno verujem doktorki koja mi to radi i radim ih jednom u 100 godina, bukvalno. Mislim da je sad prošlo pa barem godinu dana posljednjih puta kada sam radila i uglavnom mi otvorimo špric i ja uradim otprilike 3 puta po 0,3 ili zavisi kako kad šta podelimo i to bi otprilike bilo. Da li ću to nekom preporučiti ili ne, neću, zato što znam da na mnogim mestima prosto to ne izgleda kako treba. Mislim da se preteruje sa tim, da će vam neko reći da vam baš super stoje velika usta i prosto iz tog razloga nikad nisam žela to da kačim. Posebno jer ću u jednom trenutku možda prestati da to radim ili eto, zaboravim se ko kad je bila korona, ja 2 godine nisam to radila. I prosto nekako ne želim ni da neko pomisli, e, ona tako izgleda jer koristi hialuron ovdje, botoks ovdje i tako dalje. Ne. Za sad što se tiče bilo kakvih korekcija, to je jedina stvar koju sam radila. Ono što planiram, što ću sigurno raditi kad budem starija, jeste botoks. Opet ne preterano, ne da sad moja mimika nestane i slično, ali makar ja tamo posle 35-4, prosto ne znam, znači ne mogu sad to da vam kažem, možda mi se pojave bore od stresa za 5 godina, a možda tek za 15, tako da to nije nešto što ću sad raditi, oni baby botoks i mladi, tako to prosto kažem, to nije za mene, ne volim stvari koje ja moram da održavam, o kojima treba da razmišljam i nekako uvijek se vodim time šta ako sutradan, ne mogu da kažem da sve nestane, ali isto kao što je bila epidemija i slično, šta ako ponovo ja godinu dana ne mogu da radim te stvari i stvarno želim da ostanem ja, jer ovo sam ja bez šminke, imam sjajna usta, ali na primjer nemam maskaru i volim da kad izlazim sa društvom na kafe i tako to budem zaista ja, da ne bude kad izlazim iz kuće da mi neko kaže jo šta ti je, kao nisi se našminkala, bleda si, ne.
Ja volim taj izgled prirodnog, ne kažem, volim da se sredim, sve to stoji, ali isto tako želim da nekako to bude održivo. Iz tog razloga meni lash lift, brow lift, 652 stvari, prosto ja ne mogu da stignem to da radim svakog meseca, kao i svirlene trepavice i 100 drugih čuda, jer neko će sa strane da kaže, ma kao, lako ti ideš na jedno na drugo. Meni je dovoljno manikir, pedikir, kosa i prosto to je to. To mi je neka osnovna higijena koju ja volim da vodim i da mi sve bude perfektno i slično. Sad više kad najgliskam nokte, to može i to je moguće. Ali, ono što je važno, čemu sam želela da pričam, šta sam ja želela da radim u jednom momentu, tačnije razmišljala sam se, otišla sam kod jednog doktora skroz za drugu stvar, imala sam neko crvenilo oko nosa i rekli su mi, jao, pa ti znaš da ti imaš devijaciju, ne znam sad kog, da li je to stepena ili tako nešto, ne znam. I sad merili smo koliko ja udišem na jednu stranu, na drugu i ispalo je recimo da na ovu stranu mogu, što mi je super strana, da mogu da dišem 80%, a na ovu recimo 30%, što je katastrofa. Katastrofa u smislu da ja kada radim kardio, kada trčim i slično, jako mi je teško da uspostavim disanje, nos, usta i tako dalje, a da me ne boli ovdje, da dišem kako treba i slično. Zašto? Ja sad ovaj video želim da bude izbliza i da bude onako skroz iskren sa vama, zato ću vam baciti slike koje inače ne šaljem ono ni bliskim prijateljima, mi je prosto bez veze da slikam svoj nos, ali vidjet ćete da mi je ova rupa jako mala i ja na nju retko dišem. Znači, vrlo često bude začepljena, ali ne sad da se nešto nalazi u nosu, nego prosto ne funkcioniše. I okej, meni to nikad nije pravilo problem u životu, ali kako sam smršala, tako sam počela da primećujem da mi nos, kriv. Jede, mogu ja vama to možda pokazati ovako na kameri. Evo ovako, ne znam sad koliko se to vidi, kada uradim ovo bi trebalo da se vidi. Čekajte, moram da uzmem ogledalo. Aha, ovako. Znači morat ću gledam dole ogledalo da bi vidjela sebi nos. Ne znam da li vidite, ali ovdje ovako mi skroz kriv nos. Znači bukvalno ide na tamo. I to sad nije tako strašno. Međutim, nekad kada se slikam, posebno s ove strane, delo je neravno. I meni to ne smeta, meni to u realnom životu stvarno ne smeta, ali je nezgodno kad se bavite ovim poslom, što ja, kada se snimam sama, ja znam iz kog ugla sam ja najbolje, ja volim svoju levu stranu i volim ovako direktno gledam u kameru. Međutim, ja ne volim svoju desnu stranu i ko za inat, obično tu desnu stranu i slikaju i sve rade, a meni je sve lepše, meni je lepši i osmih s ove strane i nos mi je jednak. A sad ću vam pokazati koliko su mi zapravo smešne nozdrve, znači sad ne znam koliko se to vidi ovako na kameri, ali ova nozdra mi je skoro zatvorena dok je ova sasvim normalna. Tako da meni nos, jo bože Nadjo, kad gledate dosta, on ide ka tamo i stvarno je kriv. Ali opet kažem, sve dok mi to ne smeta u smislu disanja, ja to ne bih dirala. Strah me, plašim se, ne želim, prosto toliko sam čula loših iskustava sa nosem, plašim se da sutradan neću izgledati ja. Jer ono što bih ja žela jeste da ga nekako popravim, da stoji ravno i da mi normalno radi nozdrva. Zašto ovo pričam? Do tog momenta ja nikad nisam ni pomislila da nešto radim sa svojim nosem. Ali, kada je mene doktor upitao kao pa si je razmišljala o tome možda bi trebala, ja sam počela da se preispitujem. I to je isto tako kao što kada neko u vašem bliskom okruženju uradi prvi put usne, uradi grudi, nos, nebitno šta je uši, znači nije važno. Vi počnete da razmišljate čak i pa možda bi ja to mogla da uradim. Posebno neko ko se uporavi u roku od 7 dana, a izgleda wow, nekako lepši izgleda. Čak nije to ni da izgledaš lepše sa novim nosem ili nečim drugim, nego prosto imaš više samopouzdanja. Tako da svima deluješ lepše, zračiš, privlačiš i tako dalje. I ja se sećam da sam o tome razmišljala. I onda posle sam stala i razmislila da li to meni nešto menja na kraju dana. U mom slučaju kao razmišljala sam menjalo bi mi eto što bih bolje disala. Ali iskreno malo me strah, ne malo, mnogo me strah da imam totalnu anesteziju. Znam slučajeve koji su imali baš problem što se tiče buđenja i svega i prosto ne želim sebi da pravim problem za nešto u buduće. Posebno što nekako mislim da bi meni cijeli taj oporavak bio previše, ne previše težak, ali eto maltretiranje ni zbog čega, jer ne bih ništa dobila bitno kod sebe. Tako da ja sam generalno takav tip osobe, ako ne moram da idem kod doktora, ja neću ići, znači ako baš moram, hoću, ali nisam tip koji dobije lagano temperaturicu i odmah trčim po lekove i sve živo, prosto ne volim, ježim se, strah me igli, strah me svega toga, eto, ne želim. Ali to je bila stvar o kojoj sam se ja razmišljala i odustala sam zbog toga, nadam se zauvek, mislim prosto, ne verujem da bih tako nešto radila. Sljedeća stvar koja je meni bila jako zanimljiva jeste, ali pogledat ćete to na YouTube-u kasnije, ja ću ostaviti dole link pinovan komentara, za podizanje očiju. Znači, što se mene tiče, jedini, to nije ni problem na licu, ali jedina stvar koju bih mogla da izmenim, da izgledam više
fotogeničnije na slikama, jer zaista ja se bavim ovim poslom, a nikada nisam bila taj tip koji kao uslika tri slike, jako sam fotogenična, sigurno će to dobro ispasti, ne, prosto nemam tako lice i ja sam razmišljala da ovako podignem oči. I sad radilo je mnogo ljudi koje ja znam, super sve to stoji. Međutim, onda je krenula jedna drugarica, pala je jedno oko, druga, ostano je mu ovdje prosto rezić, zavisi koji šta kako radio, pošto imate ono trajno i trenutno prosto ono par mjeseci, može sa nitima, može ovako onako, i onda kad sam joj vidjela snimke kako to izgleda trajno, ja sam rekla neka hvala. Ne kažem, lepše bi sve to izgledalo, stvarno je super, ali negdje za svakodnevni život mislim da to nije potrebno. Makar, opet kažem, u mom slučaju, ja sad pričam zaista subjektivno, samo za sebe. S druge strane, ja kad vidim nekog drugog da uradio, stvarno svaka čast ekstra izgleda, djeluješ svežije, smanjiti stvarno godine i, ne kažem, sigurno je super stvar. E da, ono što sam dala da spomenem, što mislim da sigurno bih sutradan dala svoje djeci da rade, to je operacija ušiju. Zato što mislim da je to nešto što, makar iz moje perspektive, nije toliko strašno, nisam to radila, znam ljudi koji jesu i bili su u fazonu, ok, nezgodno je kad treba da se spava, boli malo kada se vade konci i to, ali nekako mislim da ukoliko želite imate problem sa tim, nekako najmanje mi je problematična ta operacija, opet, ja nisam doktor, znači ne mogu iz tog ugla da pričam, ali nekako samo se uši stave bliže uz glavu i to je neka stvar što opet kažem, ja sada gledam za svoje dete ukoliko želi, nikada. Evo ja sad kažem da nikada neću biti ta niti majka, niti drugarica, niti bilo ko koji će ti reći obavezno idi to uradi. Da, idi uradi nokti, uradi kosu i tako dalje, ali nešto što je trajno, što je opasno, ne mogu tako nešto da prosto preporučim. I dosta puta su me zvali i za giveaway i za svašta nešto, ali zaista ja se nisam osjećala sigurno da tako nešto preporučim jer znam da može da ode u pogrešnom smjeru, može nešto nekom da se dogodi i ne želim tu odgovornost prosto da preuzimam na sebe. Mislim, ne želim za sebe ja da se operišem pa da preuzimam odgovornost kamoli za nekog drugog, ali kažem što se tiče ušiju, definitivno da sam imala neki problem i tako to ja bih definitivno uradila i približila, hvala Bogu nemam, tako da obavezno kad dobijete bebice jedno veče na jednu stranu, drugo veče na drugu, ali ne, šalim se stvarno. Mislim da, recimo u mom slučaju, dosta veze ovo sa nosem i sa tom usnom, stranom usne, da desno valjda, ne sjećam se sad više, koja je bila manja, ima veze strane na koju spavam. Ja od toga kad sam saznala da uopšte strana na koju spavate može da utiče na to da vam druga strana bude lepša, jer je prosto non stop ovako spljoštena, da ne jastuku, ja sam počela spavam ovako ravno i ja sada kad neko uđe u sobu šlogira se kad vidi mene ležim ovako, ali eto, to je neka mini preporuka od mene ako možete jer sam ja ranije spavala non stop ovako na obrazu i nije ni čudo što ova strana lica mi skroz nekako pala odnosu na ovu, a naravno to niko drugi neće vidjeti sem vas. Još jedna stvar, pre nego što pređem na priču o grudima, želim da kažem da kako da znate da li ste došli do tog momenta samopouzdanja. Ako možete pričati o ovim stvarima, ako možete da pričate o tome šta su prosto, da kažemo, to nisu ni nedostaci, ali nešto što vam smeta na vašem tijelu, to nekako i prevazilazite. Naravno, meni sa 18 godina mi je bilo jako teško da ja sad dođem vama ovdje da kažem, nebitno ja, pogledajte nos, znači koliko mi je krije, pogledajte usno, pogledajte. Ne bih mogla, nisam tada, imala sam dovoljno samopouzdanja da, na primjer, ne radim te stvari, da ih ne korigujem i slično, ali nisam imala dovoljno da sedem ovdje i da se nekako ogolim pred kamerom i pred svima i kažem, e, to je problem, jer kada vam ja to kažem, onda ćete vi to početi da primećujete na mene. Isto tako, ona rupica ovdje, koju ne znam sad koliko se vidi pod ovim svetlom, ali ovdje imam i dalje ta rupica stoja, ja pokušam tu da skinem i to je stvar eto koju bih voljela da skinem, jer prosto kad mi ljudi pitaju šta ti je to, čega ti je vamo tamo, sad da ne objašnjam, ali nije to ni važno, da se vratimo na ove konkretnije stvari. Još jedna jedina stvar u kojoj sam se ja razmišljala jesu grudi, zato što to je nešto što kada se bavite poslom, da imate mnogo slikanja i svega, mnogo je lakše uraditi grudi i sve vam stoji perfektno, sve vam stoji dobro, ne razmišljate, ulazite u te veličine koje su za fotkanje i stvarno mnogo stvari ne mogu da nosim zato što moje grudi ne stoje perfektno ovdje nego prosto prirodne grudi. I sad šta se meni desi? Taj trend rađenja grudi je otprilike bio kad sam ja imala od 18. do 21. svi nekom u okruženju su bili da li rade, da li su zakazali, idu na konsultacije itd. Tako da u tom momentu sam ja apsolutno sve znala koliko šta ima kubika, kako se radi, da li ćeš ovako, da li ćeš onako, sve. I došle su do mene i super ekstra prosto iskustva i ona katastrofalna. I prosto kada ste u ženskom društvu, apsolutno je normalno, makar opet kažem u mom krugu, da pokušate drugarici kako to izgleda, gde su rezovi, gde šta kako stoji. Sad to ne znam ko gleda ovaj video pa neće pre
previše ući detalje, ali normalno je da to podelite između sebe, koji je kakav implant uzao i tako dalje. I ništa, ja sam se razmišljala o tome, posebno jer je u početku dosta njih imalo stvarno super iskustvo. Ja sam to gledala iz perspektive da ne želim sebi da dodajem jednu novu obavezu, bila sam Milano-Beograd i stvarno problem je, to nije bio problem, super stvar je bila što nijednom momentu ja to nisam osjetila, ja to treba da radim jer sam ja nezadovoljna, ne. Meni su uglavnom sva objašnjenja bila, zbog mog posla bi to bilo lakše, ja bih izgledala bolje za slike. I onda sam posle uhvatila sebe da razmišljam da li si ti spremna da ideš u operaciju koja je apsolutno opasna jer ideš u totalnu anesteziju gde te uspavljuju i slično, zarad toga da budeš na slikama, da ti stoji svaka haljena. Prosto ja sam odabrala da to ne bude taj moj put u tom momentu. I ništa, prođu sad godine i uglavnom ja variram što se tiče kilaže od 54 do 63 kg. I sad, neretko sam tu oko 58, 59, sve je to okej. Međutim, ja sam početkom ove godine isprobala to da ne jedem toliko ugljenih hidrate, već da mi bude fokusirana ishrana na proteine. Što se tiče mene, i sad onako apsolutno iskreno, nadam se da me gledaju sada samo devojke, grudi su mi spale sigurno za dve veličine. Do te mere da ja bukvalno sada mogu da nosim samo sportski brus i ništa drugo mi nije potrebno jer prosto nisu to te grudi koje sam imala ranije. I sad, iz moje perspektive, meni je to skroz okej. I sad verujem da to ne možete da vidite jer ja nosim ove majice, sve je to široko na meni, eventualno na nekim slikama gde sam okupaće možete vidjeti neku razliku, znači nije to sad ništa, nije to neka prevelika razlika, ali ljudi koji me znaju su bili u fazonu šta se tebi desilo. A ne nekako na ružan, makar ja to nisam shvatila kao ružan komentar, ali kao otkud to? Uopšte nisu provalili po meni, ja sam smršala 5-6 kila, to nije ništa puno, ali zato što nisam jela ugljene hidrate, meni je to sve spalo u grudima. I sada imam manje grudi nego kada sam imala 17 godina, što je poprilična razlika. Ali, zašto ja i dalje, ne i dalje, nego zašto ja i dalje smatram da makar za sad to neću raditi? Zato što pre svega mene uvijek bio strah toga da jednog dana kada zatrudnim, rađam decu i tako dalje, osjećam tu nelagodu da imam strani deo u svom tijelu. Isto tako, nažalost, znam nekoga ko je, da kažem, patio od breast augmentation sickness, ne znam ni kako se to tačno zove, morat ću to da vidim, ali uglavnom kao bolest nakon silikona. Bacit ću vam slike otprilike da vidite kako to izgleda, to nije uopšte rasprostranjeno toliko. Ja sad ne znam da li je to do, da li su implanti možda iz Kine, od nekle gde nije sve onako uredno, čisto i slično, ali prosto, strah bi me bio da pored svega što se dešava u ovom svijetu, ja donesem neku odluku koja će potencijalno kasnije meni ugroziti zdravlje, a ja od toga ništa neću dobiti. Bolje ću izgledati na slikama, možda i nekome uživo, ali trenutno ne mogu da kažem da ja osjećam da je to nešto ispravno što ja treba da uradim. Kažem, ja sad već imam 24 godine i već kao da sad imam previše godine, ali ne. Sve nekako bliži taj moment kada kao imaću decu, mene prosto strah, meni će se menjati tijelo, kilogrami i slično. I nije isto kada to radite sa 20, nebitno, znači tim nekim manjim godinama, i kada to uradim u 40, kada više nemam decu, kada nemam promene, kada ću se stacioniram na nebitno koliko kilograma, tu ću da budem, nema tih variranja i sličnih stvari. I tad me zaista, možda i ne bi bilo strah, vidjeli ste sigurno ni video kako izgledaju grudi kada se, kako izgledaju silikoni kada se izvade, s obzirom na to da zavisi kako ko, obično vam sad svi kažu kao trajat će ti implanti, ceo život i tako dalje, međutim, ne znam nikoga da ima implante pa duže od 15 do 20 godina maksimum života, jer obično kogod je to radio, menja ih na 10 godina, prosto iz neke predostrožnosti. Isto tako, ne znam ni kako bi to izgledalo, ni ništa, ali ja sam uvijek razmišljala o tome kao kasnije. Ono što bih definitivno radila da imam grudi, jeste da bih ih podigla, to mi je nešto sasvim okej što bih radila nakon dece, ali vidit ćemo kakva će situacija biti. Kažem, ovo iz mog ugla sada. Iz ugla drugih ljudi oko mene, imam jedan deo njih koji se kunuje to i koji su u fazonu, znaš, toliko ljudi kao razmišljaju o tome, kao da li će se tetovirati, kao da je to najbitnije stvar na svijetu, apsolutno je nevažno ako želite i ono, uradite neku malu tetovažu, vidjet ćete da to nije uopšte toliko velika stvar kakvom predstavljaju prethodne generacije. Da li su to generacije naših roditelja, baba i deda, nije važno, ali tada je to bio kao big deal, wow, radili ste tetovažu, radili ste piercing i tako dalje. Tako iz ove operacije kurdi jedno u fazonu je, Nađa,
odeš, odvojiš za to dve nedelje, uradiš, izađeš i to je to. Sad se smijem zato što znam ko mi je to i rekao, ali zaista znam da je to na kraju će biti kao eto ništa. I iskreno, meni je mnogo drago što postoje te operacije, posebno zbog onih koji su nažalost prošli kroz rak, posebno rak dojke. Mislim da je plastična hirurgija fantastična što se tiče tih stvari, rekonstruktivna zbog požara i svačega što može da se dogodi, što može da vrati ljudima izgled koji su imali ranije. I zato apsolutno to podržavam i želim da nekako svi pokušamo da se sjetimo toga, da ne znamo šta se toj drugoj osobi događa, da možda nema novca da to uradi, da nije na nama da kažemo hej, mogla bi možda da podigne grudi, da uradi, da ne uradi, zašto je uradila i slično, ne znate da li je nekoga zezno neki doktor, jer prosto znam da svi želimo da pričamo o najboljim mogućim verzijama, ali isto tako sigurno znate nekog iz vašeg okruženja koji nije imao tako sreće, koji je radio po 3-4 operacije, i dalje nisu zadovoljni, i dalje su radili nos koji, na primjer, stoji ovdje ovako podignut ili je spušten ili je premali. I tako uđeš u neki vrtlog koji, ne znam zaista da li taj fizički izgled će imati toliko smisla. Ja se nadam tom nekom trendu koji će doći, zašto se nadam trendu, ne da ću ja biti deo njega, nego zato što mislim da ćemo doći do toga da prihvatamo sebe baš onakvim kakvi smo, da li su to strije, da li je to celulit. Znači ja sam apsolutno za zdravu, iskreno zdrav život, smatram da svako treba da trenira, ne sad ludilo u teretani, ali treba da se kreće, da ne treba jesti junk food svaki dan, znači da ne treba jesti ni čips, ni sve svaki dan, ali isto tako ja sam osoba koja će to jesti vikendom sa društvom, uveč ako mi se gricka, uvek, znači ako mi se to radi, to ću raditi. Ali isto smatram da ne treba otići u krajnost, tako da ne treba otići ni s ovim, neću ništa, hodat ću sa izrastkom ovolikim ili do toga da ću operisati sve živo i svaki dan provoditi vreme u salonu, ali na kraju dana ko sam ja da bilo što komentarišem, osuđujem i slično. Zato kažem, moje mišljenje se možda mnogima neće dopasti jer je na sredini. Jer mene ne zanima šta će bilo ko drugi uraditi, ja ću poslušati, saslušat ću da li to iskustvo meni znači, ne znači odbaciti ga ili ga primiti, ali neće uticati na kraju dana na moj život. Međutim, znam da ima ljudi kojima hoće, znam da bi nađi pre 6 godina ili ti meni pre 6 godina, uticalo bi na mene tuđe iskustvo, videla bih nekog i rekla wow, koliki skok u samopouzdanju, ko zamisli da ja to uradim, gde bih ja odskočila, kako bi se osjećala itd. I apsolutno podržavam, znači ako se o nečemu razmišljate, toliko želite to da uradite, uradite, samo pogledajte da to bude kod onoga ko treba, ko zna šta radi, ko će da vam uradi sve onako kako ste vi zamislili i nemojte slušati okolinu, znači ako vam neko kaže uradite nešto, a vi to ne želite, nemojte, ako vam neko kaže nemojte, a vi baš želite, uradite, jer na kraju dana to je vaše tijelo, vaše lice, vaše šta god i na vama je da to izaberete. Ja sam nekako ovo snimala prouzrokovana sa komentarima te dve žene i prouzrokovana tome što su mi svi rekli kao Nađa šta bi. Sve sam bila u fazonu, ja se osjećam nikad bolje u ovom tijelu sada. Meni prija da sam mršćava, da nemam problem, ja sam ranije to imala, ne mogu da kažem kompleks, ali me je nerviralo što su mi ruke, za moj pojam, činile su me da izgledam deblje. Zato što nekako na kameri kad sam se snimala do ovde sa kraćom kosom, ja sam sebi kad obučen džemper, nisam se dopadala sam sebi, čak ne mogu to da karakterišem, nije to ni debelo ni ništa, ali ja sam sebi delala tako neduveno, nisam se sebi dopadala, ja nikad ne bih nosila majice, tek ste me vidjeli u majici na mrtelama tipa u prethodnom videu, nikad, ja ovo, ovako da stojim u videu, nije bilo teoretske šanse. I ja sam žrtvovala jedno da dođem do drugog, tako da dekolete nećete gledati, šalim se, nikad to sam nisam ni snimala, ali meni prija da sam trenutno ovako mršavija, ko zna, ja ću se možda ponovo da kažem ugojiti 5-7 kila, pa uspeti da popunim ove stare brusove koji sada stoje u fioci. Ali zaista, ja sad nekako na moj račun želim da vam pokažem kako ja pričam o svom tijelu i da je skroz okej, da je ovo čak ne smatram ni nedostacima, to su prosto neke stvari koje su okej. Ima ljudi, mislim evo sad iz mog kruga, šta kome sve smeta. Neko bi operisao, kako, tačnije, hteli bi da smanje nokte. Ja sad nisam ni znala da to može, to bi meni fenomenalno odgovaralo, jer sam ja ceo život grickala nokte i meni je nokatna ploča široka, znači, da, široka mi skroz, jednako deluju mi debelo, zdefasto mi deluju prsti. Svirala sam klavijer, grickala sam nokte ceo život, ne može bolje izgledati od ovoga i stvarno, na kraj pameti mi nije da ćemo mi ići u tu krajnost da radimo te stvari, jer prosto zdravo tijelo nema cenu. Znači, mnogo je bitnije biti zdrav,
u svakom smislu, nego sad ti izgleda onako po nečijem standardu i razumem da će to nekome da boostuje, da poboljša samopouzdanje, ali isto tako mislim da uđete u neki krug po kojem nema kraja. Iz mog iskustva ja bih rekla svim i tinejdžerkama koje onako nemaju strpljenje, jeste da sačekate malo, da vidite šta i kako, ali opet kažem, ukoliko ste sigurno nešto 100%, ako želite dodate usne, uradite to. Nadam se da će to moći da se, opet kažem, vrati u nazad, znači da nisu neke stvari koje su zaista strašne, radite to postepeno. Ja kažem, ja sam prvi put uradila 0,5 i to sam uradila, nemam pojma koja mi je manja strana, ja mislim da je bila ova manja strana. Mislim, to se kod mene stvarno minimalno primećuje, na jednom videu se vidi pre 100 godine kad sam snimala i to sam snimala taj dan kada sam ih uradila pa sam se onako otegla ko žaba. I ne kažem, možda ću nekad snimati o tome ako išta budem radila, čisto sumnjam, ali eto, možda jednog dana. Ako ste došli do ovog dijela, hvala vam puno što ste gledali ovaj video, željela sam eto da ponovo pričam o tim nekim ženskim tema, jer opet kažem, moja perspektiva se menja, mišljenje koje sam imala pre 2 godine stvarno više nije validno, prosto kako ide vrijeme, ja kažem, možda neću biti plava i onda uzem ovo leto, ofarbam se dole, skroz mi je plava kosa, nevažno. Uglavnom, ako imate još neke teme koje su vam zanimljive, o kojima biste volili da pričamo u ovom Girl Talk videu, zašto da ne, opet kažem, ovo ne isključuje muškarce, zato što isto tako vi možete raditi sve, znači bilo da je nos, usta, jagodice, da nisam o tome pričala, ali kao, nebitno, znači šta god na tu temu možete raditi i vi, prosto moje mišljenje se nekako ne razlikuje, ja sam pričala iz moje ženske perspektive jer je YouTube jedino mjesto na kome se ja osjećam sigurno da ovome pričam. Iz kog razloga? Zato što želim da ovo nekome služi, a ne da ja to okačem na Instagram i da sad svi šerujemo u inbox i da pričamo o tome, nego eto, jedno prosto iskreno deljenje, jedna kafica sa drugaricama, ja na ovaj video tako gledam. Tako da to je bilo to, hvala vam puno što ste gledali, pišite mi o čemu želite da pričamo, da li ima još nešto što je prosto zanimljiva tema, zašto da ne. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video i vidimo se za koji dan sa novim videom. Ćao, ljudi!